I kao što znate, uvek petkom u ovo doba mi imamo i našu centralnu temu u magazinu. Dobar dan i dobro mi došli. Pa, hajde ovako da krenemo. Vrlo često čujete izraz harizma u javnom životu. Postao je u poslednje vreme kao i pamet. Svako smatra da je ima negde dovoljno. Bar tako deluje na prvi pogled. No, šta se danas sve pod harizmom podrazumeva? Šta je opšta definicija? A šta je ono što je pervertirana danas definicija harizme? Probaćemo da uđemo u trag, moji gosti i ja. Moji gosti su tu, udobno su se smestili, ali pre toga i pre nego što pogledamo neke primere harizme, mi gledamo uvodni prilog koji je, kao i uvek, napravila naša draga Lara Golubović. Fix faktor. Postoji jedna neopipljiva i nevidljiva osobina koja ponekad uspeva da zaseni inteligenciju, lepotu i dobrotu, mada nije nužno odvojena od njih. U pitanju je harizma, što na grčkom znači dar. Osobe obdarene harizmom, kaže definicija, poseduju neodoljivu privlačnost koja nije vezana za izgled, kao i jaku sposobnost ubeđivanja bez prisile. Harizma je poslednjih decenija postala veoma popularna, toliko da je svaka druga osoba sebi pripisuje, a naročito se odomaćila očekivano među zvezdama i zvezdicama. Ipak, iako javne ličnosti moraju više da se oslanjaju na harizmu nego one anonimne, činjenica je da nisu svi poznati harizmatični, kao što ni svi nepoznati nisu bez ovog dara, koji pomaže i u kancelariji, i u učionici, i u sudnici, a ne samo na pozornici. No, u institucijama i u firmama se bez harizme nekako i može, a na javnoj sceni veoma teško, mada ne i nemoguće. I kao što postoje zvezde koje ni u čemu nisu najbolje, ali su nekako za publiku primamljive, tako postoje i one sa vrhunskim talentima i dostignućima, ali bez harizme. I jedni i drugi mogu da opstanu, a najlakše propadnu političari čija harizma obično nestaje po padu s funkcije. Ko tu dobro prođe, a ko loše, ne znam ovo tačno, ali probat ćemo da ustvrdimo u ovoj emisiji. Za nju kažu da je jedna od najharizmatičnijih voditeljki na našoj javnoj sceni, za nju kažu da je jedna od najboljih voditeljki na našim televizijama, ali ja ono što znam da je jedna od mojih najdražih koleginica i da uvek volim da je vidim ovde u studiju, Jovana Jeremić. Jovana, dobro mi došla. Bolje te našla i uvek mi je ovako drago kada me pozoveš. I kad nisi bio tu i kad sam gostovala u drugim emisijama, hvalila sam te. Nedostajao sam ti, yes. Yes, yes. Baš zato što si ti neko ko posjeduje vrlo jaku harizmu. Kad sam bila mala, nisi ti mnogo starija od mene, ali ja sam tad bila možda u srednjoj školi. Ja sam gledala tebe tada u Zvezdama Granda i ti si prosto plenio iz onog žirija. O, iz onog žirija. E, pa hvala ti, hvala ti. Potrudit ću se nekako da uzvratim tokom emisije na sve ove lepe reči, ali pre svega hvala ti što si došla, što si izdvojila vreme. Znam da imaš mnogo obaveza, što privatnih, što poslovnih, ali pričat ćemo o tome kasnije. On je jedan od najpoznatijih i najuspešnijih psihijatara u istoriji ove zemlje, ali nije samo to. On je, igrom slučaja, da li zbog harizme ili ne, to ćemo utvrditi sad u ovoj emisiji, postoji jedno od najpoželjnijih i najzastupljenijih TV lica, naročito u jednoj fazi. U poslednjega vreme nema toliko na televizijama, a zašto je to tako? Probat ćemo sada da dođemo do odgovora. Jovan Marić, dobrodošli. Bolje vas našao, tako se to kaže. Srpski, prvo što ste rekli na početku, da svako misli da ga ima dovoljno ili tako harizme. To kažu za pamet. Pamet i tako dalje. To sam asocirao onu finu Paskalovu rečenicu. Kaže, kada bi ljudima ocekli glave i pustili da se kotrljaju niz ulicu, svako bi potrčao za svojom glavom. Jer misli da ima sve što mu treba najviše. To zvuči simpatično, ali niste u pravu. U stvari, vi ne gledate televizije na kojima sam ja. To je Happy, Pink i tako dalje. Ali verujete, u januaru mesecu ja sam sam sebi dosadio, bio sam ni manje ni više nego 12 puta. Znači svaki manje od 2,5 dana. Opa, onda definitivno sam ja propustio. To je ja tokom praznika sam očigledno sedeo. Ne, si spavaš ujutru, to naviko si verovatno, pa onda u njegovim. Pa ne, Studio B i tako dalje, čak su uveli nešto četvrtkom Studio B, ali nije bitno to. Poenta je, kad me tako pitaju, ja kažem, pa da li nešto nije u redu sa ovim narodom, kad psihijatra tako često zovu. Pa da li nešto nije u redu? Pa i ja, to je opasno. Ja sam pisao mnogo knjiga o nama Srbima, čak sam postavio dijagnozu, a sad smo evo pred izborima, pričat ćemo o harizmi, sindroma politikum serbicidiju. Dobro. To je moja dijagnoza srpskom narodu. Politički sindrom srpskog samoubistva ili samouništenja. Serbicidiju. Opasna tema, ne bih produbljivao, ali tek
uvod za tu moju knjigu. Jeste, uvod za razgovor, definitivno. Hajde da krenemo onda od definicije negde. Šta je harizma? Pa vi ste rekli na početku emisije, harizma je naravno sposobnost uticanja svojom ličnošću da prihvate vas, vaše ideje, sve ostalo. Kaže se da je neophodna za političara, to je osnovno. I Freud je divno svoje vremeno rekao, kaže, tri profesije se ne daju naučiti. To je biti harizmatičan, odnosno biti dobar vođa politički, dobar roditelj, dragi roditelji, to je jako važno da znate, nema škole za biti dobar roditelj, i dobar psihoterapeut. To je smatrao Freud kao psihoterapeut. Da, to je malo samoljubivo bilo s njegove strane. Ali zašto? Zato što sve rade sa emocijama. I sad smo emocijama sagovornika. I sad smo došli do poente harizmatičnosti. Dakle, on deluje harizmatična osoba, ne on, nego i ona. Imamo damu ovdje, mi smo džentlmeni, dama jeste. Ima jednu izuzetno harizmatičnu. Na što je lepo, nego je harizmatično. A ima nešto što je osnova također definicije harizmatičnosti, a to je šarmantno dozirana drskost. Šarmantno dozirana drskost. Da li ti šarmantno doziraš, Jovana, svoju drskost? Smatraš li sebe harizmatičnom? Ajde, ja te smatram definitivno. Slušaj, ti znaš da ja ne volim da budem lažno skromna. Dobro. Ja sam uvijek iskrena. Generalno, pred auditorijumom, ja sam neko ko stane ispred kamere i kaže ono što nikad drugi ne bi smeli. Dobro. Za sebe smatram da sam izuzetno harizmatična i svesna sam svoje harizme. To je nešto što sam ja imala i kad sam imala i kad sam studirala i kad sam imala 10 kg više i kad sam imala crnu kosu i kad nisam bila, da kažem, kad nisam toliko radila na svom fizičkom izgledu kao danas. Ovo sada što vidite, to je ipak produkt rada na sebi. Kad sam završila fakultet, ja sam onda rekla, u redu, Jovana, dovoljno si radila na svojoj inteligenciji i obrazovanju, sad ćeš malo da radiš na tome kako izgledaš fizički, jer sam bila svesna da u Srbiji ipak lepota mora biti na prvom mjestu. A što, to nije moglo uporedo? Pa znaš šta, može, ali ja sam neko ko je... volim da kažem fanatik kad se posveti nečemu. Meni je tada bilo bitno da ja budem najbolja. Jeste. Meni je u srednju bilo bitno da budem đak generacije, da budem najbolja iz srpskog jezika u Srbiji i da osvojim drugo i treće mjesto na republičkim takmičenjima iz srpskog jezika, jer tada je bilo vrijeme za to. Mm-hmm. Na fakultetu mi je bilo najbitnije da na besedništvu budem broj jedan i da imam dobre ocjene u indeksu. A sad je bitno da prvenstveno budem dobra riba. Sad mi je mnogo bitno da budem dobra riba i vjeruj mi da do kraja života će mi to biti da steknem status lepe žene. I sada kada smo već kod toga, ne mogu da ne spomenem i ono što je najaktuelnija tema kod tebe, a to je tvoja trudnoća koja je izazvala mnogo pažnje. Nećemo sada mnogo o njoj, pričamo ovdje o harizmi, ali opet s druge strane, kažeš da ti je bitan izgled. Koliko ćeš se u trudnoći truditi, recimo, da zadržiš dobru liniju? Pa toliko. Evo, ja ću ti odmah reći, ja idem kod nutricioniste, ja još neke javne ličnosti, znam i koje pevačice, ali neću sada ih imenujem, već idemo kod Ane Petrović, Ana je meni ispisala celokupnu moju ishranu, tako da je mit apsolutno da trudnica treba da jede za dvoje, to su gluposti. Nije bitan kvantitet, već kvalitet hrane koja se unosi. I recimo do 9. mjeseca ona mi je rekla, ako se budem striktno pridržavala, 4 do 5 kila se žena goji. Dakle, ono po 20 kila, evo imam 56 kila i meni ne mrda. Tebi se, znači ono, da ne znam, ne bih provalio. A četvrti sam mjesec. Već si, da. Ja znam i provalio sam, to se vidi. Po grudima se vidi. To se vidi po grudima, to nije sporno. Međutim, asocirao sam nešto što opet zvuči simpatično, moram priznati. Ipak vi, trudnice, treba da jedete, neću reći za dvoje, tamo posla, ali da vodite računa o ishrani, to znate, zbog toga što tamo formiraju se kosti i organi, da to ne pričamo. A onda je sad jako zanimljivo i duhovito zvuči. Šta može muž, partner, da uradi muškarac za dete koje raste u utrobi njegove voljene partnerke? Da mazi mamu. Ne. Šta može? Ovo treba da pazi šta jede, da ne puši, da ona zdravo živi ti 9 mjeseci. Zna se koja su pravila. Kaže, može mnogo. Može sve vrijeme, svih 9 mjeseci da voli svoju partnerku. Yes. I to je tačno. I to se vidi. Tu najviše čini za to dete u stomaku. I kad, samo da se nadovežem na ovu temu harizme, rekli su mi da kako sam ostala u drugom stanju, moji realizatori, jer ja radim sve vreme, da čak emitujem tu neku energiju koju da sad nikad nisam i da se slikam bolje nego ikad. Oh, pa eto, znači ono, a još sad kad si došla ovdje u ovaj naš studio, koji je realno bolji nego vaš? Yeah. Ako ćemo pošteno, nema potrebe, sve u redu, znamo da jeste, tek ćeš sad da briljiraš. S obzirom na pamet, morat ćete još više da oslikate
razvijate taj materinski instinkt koji mi muškarci nemamo. I to je nešto što samo... Tačno, postoji samo materinski, nikad niko nije čuo za paternski. A to kaže pa blaženo stanje, pa tako dalje, razne neke reči. I to zaista treba da opišete, da doživite šta je to sve, pa kad krene mrdanje, verovatno je krenulo. Nije još. Dobro, četvrti mjesec, tu je to, pa ti pokreti, pa sve ostalo, pa živo biće. Ja smatram, sad malo smo se udaljili od teme. Vratit ću ja vrlo brzo, nemojte brinuti. Samo čekam da završite rečenicu. Ali je zgodno je, priroda je vama, ženama, dala potpuno drugačiji emocionalni program nego nama, muškarcima, zbog brige o potomstvu. Zbog materinstva. To je velika tema. Jovana, tokom svoje karijere do sadašnje imala si prilike da upoznaš ljude iz svih segmenata, društvenih, socijalnih, kakvih god. Dakle, uspešne, manje uspešne ljude, čak i ljude vodeći parove i neke ljude koje možemo reći da su ljudi sad na društvene lestvice, ali koji su igrom slučaja u javnosti zbog reality programa i ostalo. Za koga, po tvojom mišljenju, je harizma najbitnija, osim za političare za koje smo konstatovali? Vrlo je bitna za voditelje. Ja volim da pričam o našoj profesiji zato što ja poznajem mnogo njih koji su na javnoj sceni, ne zna se uopšte ni kako se zovu, ni ko su. Tako vode emisije, pate što nisu popularni. Ja, kad sam ušla u ovu priču, ja sam rekla, ja ili ću biti najveća zvezda u voditeljstvu, se neću ovime baviti. I nikada ne bih menjala svoj format koji vodim, a to su parovi, zarad nečega, kako oni vole da kažu, ja vodim kulturniju emisiju, a za njih ne zna ni njihova pokojna baba, evo možda samo ona. Tako da... Mislim, znala je pokojna baba. Jedino ona je znala. I mama, eto tako. Jer, znaš kako, ljudima koji su neuspešni, njima je lakše da se teše, da oni rade neke ispravnije stvari, nego da sebi priznaju da nisu u životu dovoljno uspeli, da nisu znali da prepoznaju šta će da ih dovede do uspeha. Jer... mislim da u životu, čime god da se baviš, moraš da se boriš da budeš broj jedan. Jer u Srbiji, ako nisi broj jedan i ako nisi na vrhu svoje profesije, nemate nikde. To se lepo kaže na latinskom aut cezar, aut nihil. Tako je. Ili cezar, ili ništa. Znači, u profesijama, to vrlo lepo Jovana rekla, tako reći moja imenjakinja, je rekla, sjajno da se u ovim profesijama koje su tako reći umetničke, a to je pomalo umetnost, mora biti to. U voditeljstvu je jako bitno da je neko showman i da neko ima harizmu, jer jedna je Olivera Kovačević, Miradanja Polak, Milomir Marić, Ognjen Amidžić, Sanja Marinković. Dakle, mi pričamo o tim autorima gde emisiju gledaš ne zbog emisije, nego zbog njih samih. Da. I to je poenta. Dobro, to je pre svih još mnogo pre njih i na mnogo višem nivou. Možemo onda navesti i Miću Orlovića i Minimaksa i mnoge druge velikane koji su bili... Ali to su ljudi koji neizostavno imaju harizmu. Da. Nebitno da li ta harizma pozitivna ili negativna. Jer ja realno kod nekih od njih čak ni kvalitet ne mogu da prepoznam koje si navela ovde. Nećemo ih imenovati. Ajde, ja da si tu. Ali definitivno moraju imati harizmu. Tačno! Ja sam bio voditelj nekih emisija, ali nisu nevažni gosti. Sad ja sa pozicije gosta kažem. Pozivali su me u razne emisije. Evo, zvala me... Naravno da nisu bitni. Ne, ali više puta... Parovi, onda sam razmišljao da li da dođem ili ne, da li to meni kao profesor i rating, nešto da... Onda sam došao do zaključka. Važno je biti u gledanoj emisiji. Tako je. To ja pričam sve vreme. I važno je šta kažete. I ako ste u gledanoj emisiji i kažete nešto mudro, ne znači da ste vi podigli rating te emisije, nego sobstvenu ste nešto kazali što će odgledati milion ljudi i dati neku poruku koja ima smisla. I ako doprete do jedne osobe, cenite da je to dovoljno da ste ipak postigli za taj dan cilj. Kulturnije emisije, ozbiljnije emisije i tako dalje. Šta vam to vredi ako to gleda mali broj ljudi? Tako, šaka jada. Ja to onda kažem šaka jada. Kvazi intelektualaca. Ja isto smatram da je jako bitno da se dopre do što većeg broja ljudi. Naravno, tu se slažemo potpuno. Nego, sada kad smo spomenuli malo ove profesije, moramo spomenuti, rekli smo, političare definitivno. Zašto političari koji su označeni kao harizmatični gube tu harizmu kada padnu s vlasti? Dok gledate u mene, ja nisam pao s vlasti, šalim se, mada bi se moglo tako... Dobro, šta smenjen, niste s mesta ambasadora. Ako je ambasada vlast... I to je neka vlast. Ma nije vlast. Kako nije? Ja sam bio 2 godine dovoljno sasvim u jednoj opasnoj državi. Baš sam bio u jutarnjem programu sa svojim šefom, ministrom Dačićem, koji je me uslovno rečeno gotovo i pohvalio, tako da mi je to dovoljna satisfakcija. I mislim da sam odradio taj posao kako treba, ali...
Znate kako, moć je veliki afrodizijak. To znaju dame, znaju žene. Moć svega, novca, politike. Pa znaju muškarci, to, pa, to je seksistički, pa, znaju dame, čuju. To, pa, znaju zato, svi. Zato što se dame lepe za moć. Tu je, tu a muškarci je jok. Ja muškarci. Oni muškarci se lepe za nemoć. Dobro, muškarci, ali uvek ima onaj prvi. To drugi sanja da bude prvi. To je tačno. Tu je kvaka glavna. E onda kad izgubite tu političku moć, čak je dokazano, analize su pravljene ovih predsjednika koji je nešto pao prestao, vrlo brzo su umrli, zamislite. Dakle, živjeli 2-3 godine posle prestanka predsjedničke funkcije, na primjer, i smrt. Bilo je to ranije, možda sad ne, sad se malo produžio život, medicina. Je li to ono bolje časna smrt nego život u sramoti? Otprilike neki način. To je neki njihov unutrašnji doživljaj bio. Tako da, i mnogi su, to je sad pitanje, crvena linija uspeha dobro je kad se proteže kroz ceo život. To znači, imamo Jovanu koja je bila sjajan student, zato sam ja u njenim emisijama. Ja sam bio profesor pravnog fakulteta, znam šta to znači i tako dalje. Dakle, od detinjstva, maltene, od školovanja, crvena linija uspeha. A kod nas, nažalost, neko u 50. godini postane neko i nešto. Ovo je sve tako što i to je onda katastrofa. Mogu da se dovežem u priču? Naravno. Ovo što ste sada rekli, to je glavni problem kod političara. Što su oni bili tipovi kojima neko udara packe u odeljenju u prvom razredu, maltretirani od strane celog odeljenja, nisu bili frajeri. I onda oni kada dobiju funkciju, onda oni umisle da mogu veći broj žena da zavedu. Oni ne umisle, njima se to stvarno desi. Ali oni nisu bili face ni u osnovnoj, ni u srednjoj, ni tako dalje. Nemate crvene linije uspeha. Tako je, profesore. Kao kada meni kažu, vezano za popularnost, koliko te promenila. Mene ništa nije promenila. Ja sam uvijek bila faca. Ja sam bila faca i na fakultetu. O meni se pričalo i dobro i loše. I u osnovnoj, i u srednjoj, i uvek. Ja sam na to navikla. Najgore je, da kažem, ti kojima su lupane čvrge i njima dati moć. Pa to je katastrofa za državu i za društvo. Ja da se malo narcistično nadovežem, mi smo narcisi, to se vidi valjda iz aviona, ne iz brzog voza, sad je to modernije reći, iz brzog voza. Ima ovih vozova koji sad idu brzinom ko avioni skoro. Sa 23 godine, da, kao je upravo ste, sa 23 godine sam završio medicinski fakultet, sa manje od 23 godine, prvi u svojoj generaciji, sa visokom srednjom ocenom, bla, bla, bla i tako dalje. Dakle, imao sam i to, Vukovac, najbolji džak generacije i tako. Dakle, to je važno i značajno i, Bogu hvala, trajem još uvek sa ovoliko godina koliko imam. Naravno, važno je uspeti nekako ostati dugo. I to je za vas sada jedna poruka. Trajati. Dugo trajati. To je ostati. Što kaže, lako je popeti se na vrh, ali treba na njemu dugo ostati. To e sad, ja moram to da bismo čisto raščistili tu situaciju. Dakle, kad spominjemo političare, ne, u stvari ovako ćemo. Hajde da pogledamo sada prilog jedan. Imali ste vi, da uleti, imali ste fotografije tamo, video sam, započeo da razmišljam. Ima harizme mnogo više kod muškaraca nego kod žena, ali ste imali harizmatičnu osobu Dajanu, video sam tamo princezu, pa Margaret Thatcher, dakle ima žena koje također imaju... Majka Tereza, Oprah Winfrey. Ne, nesporno, ali ipak je to malo više muškaraca. Veliki broj glumica, onda ako bismo ušli u to Hollywood, Madonna je izuzetno harizmatična, ne može se reći da je izuzetno lepa, sigurno nije lepa. Sigurno nije lepa, mislim. Zgodna jeste, ali lepa baš da je, ne bi se sad. I sve te velike zvezde imaju harizmu. Da, lepota nije uslov, ne, lepota nije uslov, apsolutno. Čak lepota, ja sam držao jedno predavanje, lepota, psihički teret lepote, razmislite o tome. Kako može to, kontradikciju na dijekto, kako pa lepota može da bude teret? Može, imate zavist drugih, imate ljubomoru mladića, lepa žena nema drugarice iskrene, zavist partnera, jer, pardon, ljubomora partnera, i zato što svi gledaju nju jer je lepa, uvijek će se naći neki mlađi, lepši, pametniji, bogatiji. Zato uvijek glasamo za harizmu, nikad za lepotu, jer harizma traje za uvijek. Pošto glasamo za harizmu, da pogledamo Larin izbor gde je ona izabrala, po svom mišljenju, neke od primjera baš dobre harizme koji kaže možda su rođeni s tim. Možda su rođeni sa tim. Marilyn Monroe. Bilo je i bit će mnogo atraktivnih plavokosih glumica, ali teško da će jedna dostići slavu Marilyn Monroe. Iako su joj za života osporavani glumački kvaliteti, njena pojava privlačila je publiku bioskope, a ona je bila više od glumice. Seks simbol sa aureolom naivke. Podatak da i danas postoje žene koje žive od toga što imitiraju pokazuje da je njena harizma večna. Vladimir Putin. On izgleda kao da nikada neće pasti s vlasti.
Putin već 18 godina vlada Rusijom, a osim smelih političkih poteza, u tome mu je pomogao i imidž tajanstvenog mačomena u top formi koji roni, pliva, jaše, skače. Mnogi smatraju da je njegova harizma izgrađena, a ne urođena, s obzirom na to da je kao agent KGB-a potpuno neupadljiv. A možda se samo dobro skrivao. Aca Lukas. Njemu u karijeri sigurno nije pomogao Stas. Istina je da Lukas ima glas, ali njegova, filozofskim jezikom rečeno, diferencija specifika svakako je harizma. Publika mu prašta sve moguće skandale i nepromišljenosti, jer osim britkog jezika, kojim se i tekako dobro brani, ovaj pevač definitivno ima ono nešto što koristi vešto. Marlon Brando. Mnogi ga smatraju najvećim glumcem svih vremena, iako u stvari uopšte nije odigrao mnogo značajnih uloga. Ipak, samo nekoliko kadrova na početku Kuma bilo je dovoljno da ga odvede u legendu, a o ostalom da i ne govorimo. Brando je svojom pojavom zaustavljao dah, čak i kad više nije bio lep i mlad, možda zato što nikada nije bio mlak. Kate Moss. Prošle su decenije otkako je britanska manekenka postala top model, a pravo je čudo što je na toj poziciji ostala. Iako je odavno napunila 40-u, kompromitovala se kokainskom aferom i brojnim skandalima, a od njenog lica svakako ima i lepših i svežijih. Modne kuće i dalje opsedaju Kate Moss, zato što je harizma boss. E, u svemu naj, čuli smo i adekvatnu pesmu u sve ovo. I sada čuli smo negde Larin izbor. Imate li vi, ko vama prvi pada na pamet da fali na ovom spisku, eto recimo? Šta mislite o njenom izboru i ko po vama fali još na ovom spisku? Ona je na prvo mesto stavila neku koga ja obožavam, to je Marilyn Monroe, njenu harizmu i sve. Ona je meni apsolutno broj jedan na ovoj listi. A inače, ko ti fali recimo ovde, koga bi još ubacila? Od naših bih ubacila Milomira Marića, ne zato što mi je nadređen na televiziji, nego zato što... Jer ni njemu sigurno Stas nije pomogao. Tako, on zaista ima tu jednu... Ode tu gde jeste. Pa pošteno. On zaista ima tu jednu harizmu. Ne znam, taj čovek, to se rađa jednom milion godina. Slažem se. Između ostalog, da, kada kažemo o harizmi, nije samo dovoljno da je postiđeš. Treba neko da je prepo... Al Pacino. Znaš ko fali? Al Pacino mi fali ovdje. Pa dobro, okej. Među glumcima. Samo izvinjam se, profesor. Samo jedna sekunda. Dakle, pošto mi je dobru uvertiru dala Jovana. Kažu da nije dovoljno samo imati harizmu, nego treba neko i da je prepozna. Marić je prepoznao tvoju harizmu upravo u trenutku i on je zapravo jedan od ljudi koji su najzaslužniji za tvoj televizijski uspon. On je jedini hteo da je prepozna na častan i pošten način. Mislim, to kako sam ja uspela, to je htela sudbina, Bog i moja jedna velika upornost, jer ja sam posle fakulteta 2 godine čekala za posao. Kakve su tu gorane ponude bile? Jednog dana kad budeš imao emisiju Ispovest, ja ću ti otvoreno to i reći, jer ja nemam te problem. Znaš šta? Ljudi dođu u emisiji i lažu. Nemoj da lažeš. Mlade, lepe devojke, šta sve kad završe fakultet prolaze? Kakve sam ja ponude bezobrazne imala da bi dobila posao? Ja sam sve to podbijala. I zamisli kad nekog sa tolikom ambicioznošću s kvalitetima kao ja, s mojim indeksom i ocenama, sedim kod kuće zato što ti neko nudi ovo da bi ti uradila ono. I ja to nisam tela. Marić je jedini... Kada je video moj CV, on je samo rekao ti nisi za televiziju, ti si preozbiljna. Ja sam rekla, nisam došla da mi kažeš da li ja jesam ili nisam. Ja sam došla da mi daš priliku. I on je meni samo dao priliku. Prepoznao je to nešto, video je tu jednu drskost, tu jednu odsečnost kod mene i posle sve dalje išlo sam tok. Ima tu mnogo ličnosti. Recimo, pomenuti je Marlon Brando, naravno, ja se sećam starih John Wayne, pa Gary Cooper, pa tako da pa onda niz političara. Vi ste pokazali ovde fotografiju, ne u ovom delu, nego ono ranije Gandhi je bio... U krajnjoj liniji Josip Broz Tito koji Stasom i svim ostalim, ali je predstavljao pa John Kennedy pa tako dalje. Bilo je mnogo. Sad je to pitanje da li sudbina, da li uloga ti ubijeni recimo predsjednici, pa onda da li uloga, ali je suština emocionalnog delovanja na drugoga. Tu je kvaka. Znači, nije pameću samo... Asocirao sam kad ste pomenuli Marilyn Monroe i njenog muža Artura, jednog od njenih muža, Artur Miller, koji je bila je varijanta tada. Svi su analizirali kako to on, Pulitzerova nagrada, vrhunski intelektualac sa jednom, uslovno rečeno, prizemnom, ali harizmatičnom. Onda je bilo slogan pamet traži lepotu. Znači, tu je bila kvaka. Ali izgleda da pamet nije neophodna za harizmu. Harizma je nešto što zrači, što utiče i ne mora da bude ekstremna inteligencija u pitanju.
Ne, tu se apsolutno slažemo da ne mora biti ekstremna inteligencija. Čak, čak je ovo zanimljivo, recimo, uzmemo patrijarha Pavla, na primjer. On je, nema od ovih što smo rekli, drskost, šarmantna, ali ima milosrđe. Milosrđe je također, kažu, jedan od uslova, pa čak radost. Ovdje ste imali nekoliko osoba, radost življenja. To bi bio možda Aca Lukas u toj grupi. A to je fino, joie de vivre, Francuzi kažu, radost življenja. Da se osjeća da to također zrači. I to deluje na druge ljude, da prosto žele da se imitiraju. Što bi rekla popularna sada, popularan je slogan, mislim, malo je izlizan, ali kako zračeš, tako privlačiš. Oni definitivno tako zrače i samim tim je privlače na sebe. To je upravo ona harizma. Jel? Ta privlačnost je nečija privlačnost za široke mase i njegova harizma. Ali je suština samo da poentiram emocije. Dakle, ja često kažem, malo da budemo edukativni, od mene se to očekuje, pa mi to ponekad i pritisak, a profesor moja bude edukativan, da poruka koju šaljete deci nije intelektualna, samo mora bude emocionalna. Mora prođe kroz emocije deteta da bi dete prihvatio roditeljski neki nauki, neki savjet. E, tako je isto sa harizmatičnom osobom. Ona koja šalje poruku, nešto emituje na emocije nas koji to gledamo. Svaka harizmatična osoba ide na emocije. I to je neverbalna komunikacija. Postoji verbalna i neverbalna komunikacija. Verbalna je, mi sad pričamo, poruka iz mog intelektualnog dela ide u intelekt vas ili publike i oni dešifruju. Ali ja sad nešto mrdam rukama, pa Jovana nešto malo tu vrcka i tako dalje, pa te usne malo napuči, pa sa njima maestralno, neću reći manipuliše, ali tako to izvodi. Ne smetanje to da se slobodno. Da, to je Marićeva, to je Milomira moga, opet i prezimenjaka. Prezimenjaka, da. Sve je ovdje jedno začarano kolo. Sve začarano kolo, kaže, kod mene slobodno sve možda se priča i tako dalje. Tako da je to, znači, emocionalna poruka je neverbalna poruka. I to je poenta. Znači, malo govor, malo priča, malo gestovi, boja glasa, promjena, pauze, čuvene one pauze, dramske pauze. Sve to ima puni smisao. Uključujući i brzi govor koji Jovana vrlo brzo govori, a to kažu da je znak inteligencije. Pa naravno da jeste. Kažu da je jedna od... Stari ljudi sporo govore, to je poznato također. Jedna od najharizmatičnijih osoba, o kojoj se često raspravlja, u stvari, vrlo često se njena harizma i dovodi u pitanje u javnosti, je Nada Macura, recimo. Joj, Nada, legenda. To je izuzetno zanimljiva jedna pojava na našoj javnoj sceni. Dakle, ona je žena koja je kao PR hitne pomoći uspjela da izgradi od sebe televizijsku ličnost i da bude danas i da otvoreno priča o svojim seksualnim pretenzijama, o tome šta ima, šta nema, šta voli, šta ne voli. Da komentariše na sve teme, stručnjak opšte prakse je negde postala, dakle, komentariše i stvari koje su u domenu njene struke i stvari koje su van domena njene struke. Pa kako vi gledate na nju? Neki kažu da je ona jedna od harizmatičnijih osoba u narodici, a drugi kažu, izvinjavam se, a drugi kažu da je samo željna pažnja. Zbog spontanosti i iskrenosti. Dakle, spontanost i iskrenost u onome što pričate je deo uslov da biste bili harizmatični. Što se Nade Macure tiče, ona je spontana i iskrena, ja bar tako mislim. I uvek daje korisne savete. A što se Nade Macure stvarno tiče, ja nju obožavam. Ja volim ljude koji drugima ne misle loše. Nada je neko ko nema ni trunku zla u sebi. Ona žena voli lepo da se skocka, da se sredi, da dođe na televiziju, da kaže ljudima šta ima da kaže, da bude interesantna. Ja ne vidim šta je tu problem. Ja mogu samo da zamislim kako njoj posle u hitnoj pomoći, jer ja znam kakav soj žena tamo radi, koliko su one ljubomone na nju. I sad zamisli Nadu Macuru koja je zaista srpska zvezda. Ona je po sebe izgradila TV lice. Ona je popularnija od, ja ti kažem, od voditeljki, bre. Ne mogu da joj priđu uopšte. I ja njoj skidam kapu. Neka je i neka 100 godina živi bez Nade Macure. Hitna pomoć, nije hitna pomoć. Naravno sada kada je zima sa njenim uputstvom o slojevitom oblačenju, a ja dodajem još je lepše, slojevito slačenju. Pa dobro, da, naravno, ne može se slojevito skinuti dok se slojevite na obuče. Dakle, jedno prouzroko je drugo, definitivno. E sad, kako imate iskustva na tu temu? Pa, imam ja iskustva razna, nego nismo ovdje da pričamo o meni mnogo. Zašto da ne? Ja volim da pustim goste da kažu. Rekli smo da morate biti spontani. Ne, ne,
nešto kažete. Ne, nema problem sa sponzorima. Ja kroz priču, gosti, kroz pitanja koja postavljam, ja mislim da ja dovoljno, što bih rekao, Bora Stanković to kaže, kraj mnogo kazuje. E, tako i ja na kraju mnogo kazujem. Ne, čekajte, sad smo došli do jedne moje teme, ko o čemu, a baba u štipcima, ja volim sve to da promenim, pa kažem ko o čemu, deda o piletini. Dakle, predigra je najlepša. I o neke opuštenju, kao na primjer ja. Da. Predigra je najlepši deo, verovatno će se složiti sa mnom, ali za one koji nemaju daha za finiš. Pa upravo to, htjedo da, baš sam sačekao da završite, da, je onda u redu. Sad se već slažem. Inače, kao za sve je to super, ali šta to znači bez završnice? Predjelo je najlepše, to znate. Jeste. Ako znate već da ste ostavili mjesto za tortu. Da. E, da malo sada, da se vratimo na ovu temu vezanu za političare. Ja moram tu još da vas pitam neke stvari. Dakle, ja volim tu temu, inače, meni i muž političar. Naravno. I kako, ajde... Recimo, on ima veliku harizmu. I vas dvoje opstajete, uprkos tome što su dve različite partije. Da. Jeste koalicijani partneri trenutno, ali pazi, to ne znači da će tako biti preko sutra. Slušaj, ne znam, ja ne razmišljam mnogo unapred, znaš, nešto će morati... Nije valjda da ti baš ne razmišljaš mnogo unapred, kako umeš da se praviš naivna kad treba. Samo ti kažem, opa, ko merili Monroe. Ja, evo, sam se naježio sad. Ja sam ta spona, znaš, ja sam dobro i sa SNS-om, a pripadam SPS-u. Tako da, samo ti se nikad ne zna. Ti si faktor stabilnosti, kao što je Slobo Milosević bio svoje vremeno, ili tako? Ja sam ovde suvišan, mene su naučili, nepar nije uvek u smetnji, odoh ja. Posla. Izvolite, slobodno, mi smo ovde uvek menaža troa. Ne, ovde uvek menaža troa, ne može tako. Intimno pričate, neparne uvek u smetnju. Ne, taman posla, ja rekoh, znači ono, to je uvek menaža troa. I političari vole novinarke. Dobro, to je tačno, uvek su slabi na novinarke, ali to je valjda zato što ih i dosta sreću, prosto. Negde, realno gledano, negde ti profesija uzrokuje tip ljudi koje srećeš. I vole lepo. Za razliku od ti si tu malo specifično, jer ti stvarno srećeš različite slojeve kroz različite emisije koje radiš. Ti radiš emisije od onih u kojima ti sede političari, ozbiljni stručnjaci i tako dalje, preko onih u kojima zaista znamo sve ko ti sedi. Ima nešto o harizmi i o političarima. Moram da kažem nešto, jer sve više razmišljam o tome da kad neko mnogo govori, kao da to nije deo harizmatičnosti. Počeo sam da razmišljam i na takav način. Bilo je osoba, vi znate što znači to u ofu, dakle pustio sliku, ali ona je tamo čita i tako dalje, jer kao da je tajanstvenost neka veća kad manje neko govori. Znate, naš narod kaže, svaka mu je ka njegoševa, kad čuti, kako mudruje i tako dalje. Imam utisak da ponekad brbljivost, ima narod nešto lepo kaže, ko mnogo priča ili mnogo zna ili mnogo laže. Nadajmo se da su neki političari koji mnogo pričaju, oni koji mnogo znaju. Naravno. Ali ja volim kada političari pričaju i kada lepo pričaju. Recimo, ja sam jedna od onih žena koja se zaljubljuje u to kako muškarac govori. Volim muškarce koji umeju lepo da pričaju i da imaju to nešto specifično. Recimo, ja mislim da Severina je neko koji ima veliku harizmu i velika doza harizmatičnosti kod Severine upravo jeste u njenom govoru. Kako ona priča. Dobro, ona je jedan koncentrat seksepila, moramo reći. Znači, fakat da je to kod nje isto. I stvarno je žena... Ali ona je izgodna i lepa i sve ostalo ima. Dakle, nije kod nje samo to, kod nje je ona jedan paket kompletan. Ja sam jednom pravio paralelu, opet ja na svom terenu, da Srbi vole Hrvatice, ako tako možda kažem, upravo zbog tog govora, specifičnog nekog umilnog, a one nas zbog alfa mužjaka. Pa... Vidite, to je pokazala istorija do sad na više mesta da je to tako bilo. Dakle, ništa tu mi nismo sada izneli kao netačnu činjenicu. Samo je stvar analize kako ćemo gledati na to. No, da vidimo kako, opet sada došlo je vreme, kako naša Lara gleda na one koji se baš ne mogu podičiti harizmom. Idemo, prilog, sve po spisku ili ti kataklizme harizme. Nisi bila! Kataklizme harizme. Lena Kovačević. Ona je lepa kao Nataša Bekvalac, a gde bi joj bio kraj da ima njenu harizmu? Ćerka čuvenog dramskog pisca diči se svojim muzičkim obrazovanjem, ali ono joj izgleda nije pomoglo da svoj glas učini prepoznatljivim i prodornijim. Najviše se priča o njenoj lepoti, uz koju pak obično ide atribut obična, da ne kažemo dosadna. Ivana Jordan.
verzija Lene Kovačević, samo možda malo manje lepa i bez poznatog oca. Ova pop pevačica već godinama je na estradi, a nikada se nije ni približila vrhu. Iako neki hvale njen glas i pesme, činjenica je da nije imala mnogo hitova. Možda nije problem u muzici, već u tome što Ivana nije dovoljno upečatljiva, a možda je previše kvalitetna da bismo je slušali. Tori Spelling. Ona je najbolji dokaz da se novcem ne može baš sve kupiti. Glumica, koja je do danas ostala upamćena po ulozi Done u seriji Beverly Hills, tu ulogu dobila je zahvaljujući moćnom ocu producentu i na tome se manje više sve i završilo, bar kada je u pitanju karijera. Sa druge strane, koliko je Tori imala skandala u porodici, da je malo harizmatičnija i na tome bi mogla da profitira, a možda je i ovako dobila previše. Dejan Cukić. On je cenjen i čak slušan muzičar, ali nikada nije bio naročito popularan. Možda je problem Dejana Cukića u tome što je karijeru gradio u vreme harizmatičnih rokera kao što su Bora Đorđević i Bajaga, pa nije mogao dovoljno da dođe do izražaja. Prva konkurencija je bila jaka, a onda je rock'n'roll izašao iz mode i zato je Cukić počeo da piše knjige. Lav Grigorije Pajkić. E, on je sigurno imao od koga da nauči kako da se izrazi. Sin Isidore Bjelice i Nebojše Pajkića ima emisiju u kojoj blati političke protivnike, a sve pod parolom duhovitosti. Napredni mladi lav se još u tinejdž danima ubacio u politiku, a sad je poželeo da se pokaže i kao zabavljač, što mu ide toliko dobro da prosto poželimo da ga zameni mama. Srećom pa je žena nenametljiva, a ishvatila je valjda da na mlađima svet ostaje. Uhaj! To je bio Larin spisak. Slažete li se sa spiskom? Ne slažete? Imate pravo i ovdje da se ne slažete u mojoj emisiji. Ja se samo ne slažem za Lava Pajkića. Mislim da je on baš harizmatičan. Uh-huh. Zašto? Pa mislim da je harizmatičan. Ja volim da gledam njegove emisije. Uh-huh. Spontan je. Ima, prvo što se televizije tiče, ja to prvo gledam profesionalno, ima jednu specifičnu facu koja se meni na drugačiji način od svih ostalih slika i on meni baš ima harizmu. On uopšte nije lep momak, ali on meni recimo ima nešto što bi me privuklo apsolutno. Popim kafu sa njim, to odmah ti kažem. U smislu, dobro, ako si mi rekla, da, u smislu, evo, znaš, da vidim šta ima da mi kaže. Mislim da je inteligentan i ne mislim da je dete roditelja kojima su roditelji sve dali na tacni. Nego onako, deluje mi kao lav, baš kako mu ime. Pa dobro. A ova prvo dva, za Lenu i za Ivanu, apsolutno. To su pevačice koje savršeno pevaju, ali nema tu mesa. Počinjem da ličim Elenu Karleušu kad to kažem, ali ne možeš ti da postaneš zvezda i da u Srbiji ako nemaš interesantan... Nije tako loše ličiti na Elenu Karleušu, naprotiv. Da, ja Jelenu obožavam. To ti kažem. Ja Jelenu obožavam. Ako nemaš interesantan neki privatan život, ja kažem, ni Zdravko Čolić, ni Ceca, ni Jelena, ni Jaca Lukas, nikada ne bi postali, ni Marija Šerifović, ne bi postali zvezde da nemaju interesantan privatan život. To što sam ja napravila ime, koliko je bilo voditeljki koji su se pojavile, a ja sam napravila ime, to je zato što ljudima je interesantno. Interesantan je moj privatan život, pre svega. Ja sam interesantna. Evo, ja sam sad, kad sam ovdje došla u tvoju emisiju, koliko me samo novinara i fotoreportera sačekalo da me slika. Da li sam ispala haljina, da li grudi, da li brus. To pravi karijeru. Pored onoga što mi jesmo i u programu, ali jako je bitno i šta smo van njega. Ha, to je privatan život. Ja, tri braka, tri deteta sa tri različite žene. I mi to sve znamo. Sa tri različite žene, tri razvoda, pa mi najstarija čerka kaže, tata, ti si sada razvodni terapeut. Ali bih ja ovdje kao uslovno rečeno političar, prvo ovo što ste rekli za sina, ima jedan fin i mnogo lep aforizam, kaže, na mlađima svet ostaje kad stariji reše da mu ga predaju. Fini jedan dodatak i moguće roditelji su zaključili da na mlađima svet ostaje i to treba da ga predaju. Međutim, ja bih uključio Janeza Drnovšeka. On je meni bio, sam već ranije govorio jednom o njemu, slovenački, koji je bio svojevremeno predsjedništvo SFRJ i tako dalje. Tipičan primjer, ja mislim, osobe koja nije imala harizmu, koji je bio tako zbunjen kad hoda. Znate one parade, eto ja sam kao ambasador, morao isto tako, imam tamo neke parade, poklonim se zastavi, ovo nam vas garda. Pa imali smo to... i mi takvih ovdje, pominjali smo Milan Milutinović, da, je bio predsjednik Srbije. Da, to smo mi pre emisije pominjali. Ja, iskreno da budem polovini ljudi, sada da kažeš, morali bi mnogo dobro da zamisle, da se sete Nemojte, kako izgleda. Da ga brani SPS-ovka. Ne, pa ne, pa SPS-ovka će da ga brani. Ja nemam protiv da se ljudi ne slažu sa mnom. Ali u to vrijeme bio šala. Njegova supruga ne vjeruje da je on predsjednik Srbije. Ma,
čovek koji ima ubedljivo najveću harizmu od političara Slobodan Milošević. I ja stojim iza toga. Ja sam ga poznavala lično, stvarno, on je dolazio u restoran mojih roditelja i mene obožavao. Sam zamisli koja je koincidencija, meni dete treba da se rodi na isti dan kao i on. Ja? I preziva se Milošević, moj sin. Ali će biti lav. Ja sam obožavala Slobu. Mnogo ne govori. Znači, on nije mnogo govorio. To je neverovatno koliko sam Slobu volala. On nije mnogo govorio. Ali on je specifično govorio. Njegov način govora su pokušavali da oponašaju. To se sada dešava i Aleksandru Vučiću. To moramo reći. Da dosta ljudi iz njegove stranke pokušava njegov stil govora, njegov način pojavljivanja koji je njegov. To je uvek tako bio. I onda ispadaju smiješni kada pokušaju Acu Vučića da imitiraju. To on je jedan jedinstven. Kad sam počinjala da radim... Da li mislite, sad vas oboje da pitam to, da li mislite to dolazi ljudima negde svesno ili nesvesno da oni krenu da imitiraju, da podržavaju? Nesvesno, ja isto mislim. I to je lidera, to je bilo, recimo, Koštunica nije se dao lako imitirati, on je bio pomalo čutolog, lagano je govorio, imao je nešto što sam ja nazivao intelektualni narcizam. Ima razne vrste narcizama i on je delovao zaista onako profesorski, ozbiljno. Tako da političare je zanimljivo. Kad sam gledala na televiziji, meni je bio užasno dosadan. To je zanimljivo. Ali kao takav dosadan, on je bio zapravo ključ negde tadašnje pobede, tadašnje opozicije. One su morali da jednom tada harizmatičnom lideru pretpostaje nekoga koja je potpuno drugačije. Harizmatičan i drugačiji. Dakle, Koštunica je bio negde antipod tada Slobodanu Miloševiću. Mislim, ja tako vidim. Ja tako vidim to. To se i desilo. I to je tako i onda je i došlo do te smene na vlasti, zapravo do tog 5. oktobra i svega što je bilo. Nego, da mi ovako, pošto polako privodimo kraju ovu temu... Razmišljamo o Aleksandru Vučiću. Svi ga imitiraju sad i sa frizurama i sve. Sad sam ti bacio Vučića u glavu. Ja volim da kažem Aca Vučić. On zaista ima jednu specifičnu harizmu. Kad sam počinjala informativi, znaš da on mene branio, nešto su mene te kolege, kad sam ja počela, grdile su me nešto pred njim, bilo oko mikrofona i onda je on rekao nemojte da dirate devojku, ako ste ljubomorni što je vaše vreme prošlo, to je vaša stvar. Nešto oko mikrofona bilo. U jednoj emisiji nikako ja da dođem do reći, pošto to morate znati, u emisijama se izborite kad ima više gosti. Ja kažem, valjda ćete me sada slušati, pa namestim ako ruke, pa ja bih da nešto kažem. Bojim se da vama to ipak ne stoji, da se držite svog stila. Potpuno se slažem, nemam tako debele usne. Nemate, ne, to je to što bi se rekao čulne. Da vidimo sada, dakle ja volim sada da pitam svoje goste pred kraj na čemu oni trenutno rade poslovno i privatno. Ja poslovno sada radim ono što sam i radila, parove, upoznajte parove do 18.30 svakog dana. Pravila sam pauzu od 20 dana, mislila sam da idem na trudničko, pokušala, nisam mogla. I shvatila sam da ću se... Poroditi u živom programu. Porodit ću se u živom programu i shvatila sam jednu istinu, a to je da sam ja definitivno rođena za televiziju i da ću do kraja svog života ili imati jednog dana svoju televiziju, to mi je životna želja, ili voditi neku televiziju, ali u svakom slučaju moram raditi na televiziji, jer jedno jutro kad sam ustala, ja sam toliko počela da plačem što ne radim i tad mi je muž rekao, idi vraći se sa trudničkog, nisi ti za ovu priču, da sediš kod kuće, da tebi bude domet, da sačekaš muža dođi s stranke i da mu daš ručak, ti nisi za te priču. I odlično si procenila. Ja najnoviju knjigu koja se zove Kako sačuvati živce dorađujem za novo izdanje, to je 19. a 20. sam napisao sa naslovom Autobiografija, a ona se još dorađuje. Znači još moj život ima sadržaja. Naravno i kada mislite da podvučete crtu u tom smislu da tu autobiografiju dobijete, nema još uvek. Vjerojatno čekam četvrti brak. Nemojte mnogo da čekate. Pa to ono, na te četiri... Nema razloga to mnogo da se čeka. Slažem se. Možda me pretehne ono najgore. Ne, nisam na tom mislio. Daleko bilo. Ne, nemojte tako da tumačite. Ne, nego prosto glupo je da sedite sami. Mislim, ono, realno. U redu je imati nekoga da podelite. I onako, život brzo prolazi svima. Nebitno koliko godina imate. Bar ja takav osjećaj imam. Otpuno ste upravo. I za kraj ide ključna reč. Dakle, ja imam jedno pitanje. Treba mi jedna reč od vas. Ukoliko posjedujete harizmu, šta je sljedeća osobina koju morate imati da biste bili uspješni? Sposobnost. Inteligencija i obrazovanje. Inteligencija
Dakle, otprilike se na isto... Ja sam razmišljala da li da kažem sposobnost ili inteligencija, ali ako je sposoban, onda je inteligentan da sprovede svoje ideje u delo. Pretpostavljamo da je tako, no... meni sad to me podsjeća na ono Amerikanci, kaže, kako nisi bogata, uspešan si. Onda nisi uspešan. Tamo je definicija bogatstva da si uspešan. Pa dobro, fakat i jeste tako. Pa nije, kod nas ste mogli biti uspešni. Jeste. Ne, kod njih jeste. Možete biti uspešni u svom poslu, ali niste bogati. Kod njih jeste, ali tamo fakat. Je, u Americi uspeh, to... Uspeh se definiše novcem. Ja sam živeo godinu dana u Njujorku i tamo kako si, nisi bogata, uspešna si. To je nemoguće. Ja sad nadam da će to preći i kod nas. I mi živimo za taj dan da ovde bude tako, pa mislim, znaš. No, to je zarazno. Tako da onda pravo iz ove emisije odemo malo privatnim avionom pa se vratimo opet, jel tako? No, dok mi ne dočekamo to, meni ostaje da vam se pre svega zahvalim na izdvojenom vremenu i da kažem da sam ja uživo. Nadam se da je vama bilo lepo ovde. Fenomenalno. Hvala vam. A hvala i vama što nas gledate i gledajte nas i sledećeg petka. Vidimo se sa novom temom, novim zanimljivim gostima i mnogo zanimljivih priloga naše drage Lare Golubović i svega na što smo vas već navikli ovde u centralnoj temi petkom.